Po završetku runde dijaloga u sedištu evropske diplomatije, predsednik Vučić je novinarima rekao da je nakon više krugova razgovora sa Prištinom i posrednikom koji nisu bili ni laki ni jednostavni došlo do suštinskog usaglašenja po pitanju nestalih i raseljenih lica, kao i po pitanju ekonomske saradnje, a da su otvorene i dve nove teme, zajednica srpskih opština i finansijski zahtevi i imovina. Dolaze najvažnija pitanja na sto, na dnevni red, najteža pitanja, razume se, o mnogim pitanjima potpuno različito, da ne kažem, imamo suprotna mišljenja i stavove, tako da biće komplikovano, biće teško, ali šta da radimo, to je to. Tema Kosova i Metohije naći će se pred poslanicima po formiranju vlade i skupštine. Imali smo je pre 5 ili 6 meseci u Narodnoj skupštini, ali takav je razvoj događaja da želimo da svi koji učestvujemo u ovim razgovorima iznesemo pred Narodnu skupštinu o čemu je reč, šta je to što radimo, šta je to što je dobro, šta je to čemu se ne radujemo. Predsednik Vučić je kao esencijalnu temu današnjeg sastanka istakao pitanje ekonomije. Suština je, ako to smijem da kažem, ono što je za nas najvažnije. Slobodan protok ljudi, roba, kapitala i usluga, da više ne može da se pravi šteta bilo koje strani ekonomski, znači nema mogućnosti da bilo koja strana uvodi nekakve takse, tarife, kao što smo to imali slučajeva ranije, to je za nas užasno važno. Od Prištine se takođe očekuje usvajanje zakona o povratku raseljenih lica. Ne očekujemo mi preveliki pomak, ali neki pomak da ćemo moći da ostvarimo. U smislu naše borbe, to je veliko dostignuće, u smislu realnih rezultata, ne mislim da će biti toliko veliko, ali onome ko želi da dočeka starost ili bilo šta na svom ognjištu, omogućit ćemo nešto bolje uslove nego što su ih imali do danas. Za Avdulah Hotija sve što se raspravlja, pregovara i usaglasi u Briselu jeste deo konačnog sporazuma. Mi smo u Briselu samo da bi pokazali naš konstruktivni pristup kao vlada i kao država i da smo spremni da napredujemo ka punoj normalizaciji i međusobnom priznanju. Ovakvu izjavu ekspresno je sa svog Twitter profila demantovao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, istakavši da nije bilo reči o međusobnom priznanju. Predsednik Vučić je u oči odlaska na razgovor u sedište evropske diplomatije imao i sastanak sa komesarom za proširenje Oliverom Varhijem, koga je informisao o sporazumu iz Vašingtona. Takođe su razgovarali o procesu koji se dešava u Briselu, ali i o ekonomskom planu koji bi trebalo da usledi na jesen. Ne očekujemo onoliko novca koliko je bilo pričano ranije, ali očekujemo njihovu podršku za važne projekte. Na tome smo im zahvalni, to je novac evropskih poreskih obveznika. Svaka vrsta podrške i pomoći dobro će doći Srbiji i mislim da će dodatno podstaći našu ekonomsku agendu i podići naše ekonomske performanse. O novim temama ekspertski timovi Beograda i Prištine nastavit će razgovore 17. septembra, a nova runda dijaloga na najvišem nivou zakazana je za 28. septembar.